Nekadašnji menadžer i veliki prijatelj pokojnog pevača Nina Rešića, Nermin Ademović, tvrdi da se ćerka pokojnog pevača koristi lažima kako bi u zvezdama Granda prikupila poene. Ademović kaže da je jedan od retkih ljudi koji je uz Nina bio do njegovog posljednjeg dana. Više nisam mogao da slušam laži koje iznosi Sandra Rešić. Ona kupi poene hvaleći se kako je bila do zadnjeg trenutka sa Ninom u Bjeljini, što je čista laž. Kaže kako zna u kakvim je mukama umro njen otac. Ne znam na osnovu čega to tvrdi, kad nije ni bila sa njim u tim trenucima. Cijela ta nesrećna situacija se odigrala u par dana i niko nije ni slutio da će se desiti ono najgore, kaže nekadašnji menadžer popularnog pevača. Nino je iza sebe ostavio 3 ćerke iz 3 braka, među kojima je i Sandra. Iako ona danas s ponosom govori kako je njegova ćerka, priča se da Nino nije njen biološki otac. Naime, velika se frka digla oko dnevnika koji je Nino vodio sve do svoje smrti i koji sadrže sve detalje njegovog života, no šuška se da ti dnevnici kriju velike tajne, koje danas niko ne zna. Bila je 2007. godina. Nino je većinu vremena provodio u Bjeljini, gdje smo radili na njegovom novom albumu. Ja i osoba po imenu Nebojša smo bili jako bliski Ninu i pomagali mu oko karijere. Ja sam uglavnom vodio menadžerske poslove, a Nebojša ga je vozio po nastupima i gdje već treba. Sećam se kao sad, 18. oktobra, primam SMS poruku sa sadržajem: brate, Nino je danas loše, išli smo kod doktora i on je preporučio da ostane u bolnici, ali Nino nije hteo, molim te dođi večeras da budeš sa njim, jer ja imam posebnih obaveza. Negde predveče sam sa prijateljem Vedadom krenuo za Bjeljinu, misleći da Nino ima slabiju prehladu i da nije ništa ozbiljno. Kad smo tamo stigli, Nebojša je žurio na posao, a Nino je spavao u svojoj sobi. Tada nam je Nebojša rekao da mu otvaramo prozor, jer svakih pola sata dobio strašne napade, pa da ima svežeg vazduha, priča Ademović i nastavlja. Nino nije hteo da ide kod doktora, iako ima jake bolove i česte napade. Oko 10 uveče mu je bilo već jako loše i rekao sam mu: Nino, idemo kod doktora i neću više da te slušam. Ovog momenta ideš sa nama da te pregledaju. Jedva je hodao. Uz našu pomoć je došao do auta i tada smo ga odvezli u bolnicu u Bjeljinu. Tamo su nam rekli da ga odmah odvedemo na odeljenje hirurgije. Tamo nas je sačekao doktor i pitao da li je pacijent alkoholičar. Nisam znao što da mu odgovorim, osim da zadnjih 7 dana nije pio ništa. Odvezli su ga u salu, a mi smo ostali da čekamo. Prošla je ponoć, a mi nismo imali nikakvih vesti, nismo ni slutili da će se desiti ono najgore. U tom trenutku se pojavio doktor i rekao nam ono što nismo htjeli da čujemo. Izgubili smo ga, pokušali smo reanimaciju, ali nije reagovao. I dalje je bila tišina, nisam mogao da verujem šta čujem. Nermin tvrdi da Sandra nije bila na očevoj sahrani, iako je došla u Bjeljinu kada je čula da je umro. Oko 2-3 sata posle ponoći bili smo u njegovom stanu. Svi smo ćutali, nismo znali šta da kažemo, jer ovakav ishod niko nije očekivao. Dogovorili smo se da sahrana bude u subotu u njegovoj rodnoj Bosanskoj Dubici. Nešto para što je bilo uzeo je Nebojša i rekao da će kupiti venac i te ostale stvari, jer Nino inače nije držao kod sebe puno novca. Ujutro nas je zvala Dragana Mirković i rekla da će i ona kupiti jedan venac. Mnogo nas je ljudi zvalo da pita da li je to istina. Znam da je tog dana u Bjeljinu došao Ninov brat, Dejan, kao i Sandra. U subotu rano ujutro smo Ninovo telo odvezli u Bosansku Dubicu. Iz Zagreba je stigao i njegov stric i rekao nam da će se sahrana obaviti po islamskim običajima. Sjećam se da su na sahrani bili Ninov kum, rođak Samir Halil Muslimović i ostala uža rodbina. Bilo je puno ljudi, tačan broj ne bih znao da vam kažem. Ali među njima nije bilo njegovog brata Dejana i ćerke Sandre, koji su prethodno bili došli u Bjeljinu, otkriva Ademović i dodaje: veliku ulogu u svemu ovome igra i njegov dnevnik, u koji je beležio sve o svom životu. Taj dnevnik krije velike tajne. Ja sam ga bio uzeo i hteo da dam njegovoj ćerki Ameli, koja je živjela u Americi. Ali pošto ona nije htjela da dođe, vratio sam ga Nebojši i ne znam šta se kasnije desilo sa njim. Posle sam hteo da objavim CD sa Ninovim pesmama, koje je nameravao da izda, ali sam odustao od toga jer bi krenule priče da hoću da zaradim na njegovo ime. Postoje neke stvari iz Ninovog života koje znam i koje nikada neću objaviti. Postoje neki ljudi koji su danas poznati, a kojima mi je Nino pričao neke čudne stvari. Misteriozan je Ademović.